Ruski predsjednik Vladimir Putin rekao je da će Ukrajina biti kažnjena zbog pokušaja da poremeti ruske predsjedničke izbore granatiranjem civilnih ciljeva na teritoriji Rusije i upotrebom 2.500 naoružanih vojnika da pokušaju da probiju granice Rusije, obraćajući se članovima Saveta bezbednosti Rusije, koji uključuje vojne i špijunske šefove, kao i najmoćnije civilne lidere u zemlji. Putin je rekao da takvi zločini neće ostati nekažnjeni, preneo je Reuters. Da bi poremetio proces glasanja i zastrašio ljude, barem u pograničnim oblastima, kijevski režim pokušava da izvede niz zločinačkih akcija. Oni pogađaju civilna naselja u Rusiji, rekao je Putin, neprijateljski napadi neće ostati nekažnjeni, ovi neprijateljski napadi neće proći nekažnjeno minus, rekao je vidno ljut Putin. Putin je rekao da je 95% granata i projektila oborila ruska protivvazdušna odbrana, ali je rekao da su se neki probili i da je među ruskim civilima bilo žrtava. Putin je rekao da je bilo 4 napada na oblast Belgoroda i 1 napad na oblast Kursk od strane naoružanih ukrajinskih zastupnika od oko 2.500. On je rekao da su imali 35 tenkova i 40 oklopnih vozila. Putin je rekao da je oko 60% vojnika koje je podržavala Ukrajina ubijeno. A polovina njihovih oklopnih vozila izgubljena, siguran sam da će naš narod, narod Rusije, na ovo odgovoriti sa još većom solidarnosti. Koga su odlučili da zastraše? Ruski narod.